اسمي لارا تيم، انا عمري 13 سنين، انا بحب ربي وبيولوجيا، وانا بحب العب كره طائره. Sam Srpkinja po ovo Arapkinja, mama mi je iz Srbije, iz Niša, otac Palestinac, živi u Jordanu. Ovde sam završila medicinski fakultet, upoznala sam se sa suprugom Hajtamom Tajmom i rešili smo da osnovimo porodicu u Nišu. Ovde da živimo, rodila sam troje dece i veoma smo zadovoljni ovde u Nišu. Taj uspeh koji sam postigla ne bih postigla bez svoje podrške, porodice, prijatelja, moja škola koja me podržava u svemu i nastavnika koji su svi super. Prijatelji me podržavaju u svemu što radim i veoma su srećni kada ostvarim neki uspeh na takmičenju.